Pored Ražnja, male varoši smeštene tik uz autoput Beograd-Niš, putnici samo prozuje, žureći ka nekim većim gradovima ili možda u inostranstvu. A zapravo i njegovi mlađi stanovnici sve češće odlaze odavde. Reklo bi se još jedna uobičajena priča o postepenom gašenju i nestajanju mnogih ljudskih naseobina. Međutim, nije tako. Stanovnici Ražnja sa ponosom ističu da su skoro pa ekološka opština, da žive u zdravoj sredini bez i jedne divlje deponije i da ovde radoznali putnik može što šta da vidi i doživi. U poslednjih godinu dana mnoge novinarske ekipe su stigle ovde da bi zabeležile priču o neobičnoj ženskoj poljoprivredno-socijalnoj zadruzi osnovanoj prošle godine, čije članice su od zaborava sačuvale lokalnu veštinu proizvodnje crepulji, glinenog posuđa koje se posebnom tehnikom proizvodi samo u obližnjem selu Ruište. Zadruga Ražanjke sada slavi prvu godišnjicu, nastala je u novembru 2020. godine. Inače je zadruga nastala u okviru projekta Jake žene, koji je u stvari opština Ražanj realizovala u saradnji sa vladom Švajcarske i vladom Republike Srbije. U okviru tog projekta je nastala zadruga, inače je karakteristična po tome što je ženska, poljoprivredna i socijalna. Mi smo se trudili, sve ovo vreme radimo na tome da se ražanjsko crepuljarstvo kao tehnika izrade zaštiti. I u stvari uvrstili smo je u nematerijalno kulturno nasljeđe pod brojem 47. Eto, to je velika stvar. U selu Ruištu su ostala dva crepuljara. To su stariji ljudi koji ne mogu nešto sada aktivno da se bave proizvodnjom crepulja, samo tako za svoje potrebe i tako, ali nisu ostavili zanat mlađima. Jedan od njih je u stvari naučio ćerku kako se sve to radi i ta ćerka je u stvari jedan od osnivača naše zadruge i eto sa njom smo krenuli svu ovu priču, naša Danijela Petrović, koja je u stvari zaslužna za svaku crepulju koja nama u stvari dođe u ruke. Zapravo, proizvodnja crepulja je toliko fizički zahtevna da su je u neka starija vremena radili isključivo muškarci. Međutim, članice ove neobične zadruge su pokazale da mogu da stanu rame uz rame sa svojim dedovima i očevima i očuvaju zanat koji su im oni u amanet ostavili. To je moć svih nas žena da u stvari možemo da radimo taj muški posao. Snaga je velika i verujte, to je mukotrpan posao koji ne može se završiti za jedan dan. Sezonski posao, od maja do septembra se kopa zemlja na Crepuljarskom brdu i samo u tom periodu mi možemo da izrađujemo crepulje i da napravimo zalihe u stvari za celu godinu. To je posao koji zahteva prvo mnogo truda, a mnogo i snage. U džakovima se donosi zemlja, meša se 2:1, to se tačno zna kako se meša, sipa se u onu veliku rupu, mi to zovemo kanik, i onda kreće sva muka. Skida se obuća i zemlja se nogama sjedinjava i homogenizuje stvari i meša. 20 puta ceo grumen zemlje treba da prođe kroz stopala da bi se homogenizovao, usitnio, izbacile sve neke čestice koje ne treba da budu tu i da bi se onako dobila jedna homogena masa od koja će u stvari da se radi crepulja. Da kažem, iz te gomile zemlje se odvaja parče po parče u veličini otprilike svake crepulje, stavlja na podlogu. Ta podloga naravno mora da bude posuta sitnim peskom, da se ne zalepi zemlja za zemlju ili ne daj Bože za beton ili tako nešto. I onda na kolena i ručno. Dame iz Ražanjke su svesne da od proizvodnje crepulje nije moguće napraviti veliki posao. Najpre zato što se radi sezonski, od proleća do jeseni, a potom zato što je to isključivo ručni rad, te količine proizvedenog posuđa nikada nisu velike. Upravo zbog toga su odlučile da kod Ministarstva za brigu o selu konkurišu za podsticaje, što bi im omogućilo dodatnu delatnost, a samim tim i zaradu. Pa mi trenutno imamo 6 osnivača, znači žena koje su osnovale tu zadrugu i trenutno 22 kooperanta. Mi smo sklapali te kooperantske ugovore sa ljudima sa teritorije Ražnja koji imaju zasade voća, jer smo u martu mesecu i aprilu konkurisali, pravili smo projekat, konkurisali kod
Ministarstva za brigu o selu za neku opremu za preradu voća. Pa su nam trebali kooperanti, tako da smo mi to sve završili. Sad samo čekamo odgovor ministarstva da vidimo da li smo mi lepo osmislili taj projekat i da li ćemo možda od sledeće godine da krenemo sa nekim džemovima i tako sa preradom voća. Mi smo za sada odradili neke, ajde da kažem, test proizvode šljiva, džema od šljiva sa šećerom i bez šećera i meda sa dodacima. Nažalost, mi još uvek ne možemo da započnemo takvu proizvodnju jer nemamo adekvatne uslove i mašine za preradu. Kažem, sve smo to potegli, svi mi o tome mislimo, ali eto, čekamo rezultate. Za sada nam je u planu da nastavimo sa tim i da eto, u Ražanki uđe taj džem sa šljivom, odnosno od šljive sa šećerom i bez šećera. Za Trepolje se tek od skoro čulo van Ražnje i bliže okoline, te ovaj ženski kolektiv koristi svaku priliku da reklamira svoje proizvode na sajmovima i drugim manifestacijama koje promovišu tradicionalne proizvode. Ipak, najbolje je reklama kada iz Trepolje izađe neki od lokalnih delikatesa iz čuvenog opusa Prste da poližeš. Stoga su Ražanjke napravile dogovor sa jednim lokalnim poljoprivrednim gazdinstvom, čuvenom po etno kuhinji, da razmene veštine. Za drugarke njima Trepolje, a oni njima popove sa Arme, Pitu Razvlakušu i druge džakonije. Da proverimo kako su se Trepolje pokazale u praksi, i mi smo se uputili kod divne šestočlane porodice Pavlović u etnu kuću Hrebeljanović. Ideja je već nekih unazad deseta godina krenula priča da se vratimo na dedovinu i tako smo i uradili. Vratili smo se i krenuli sa izgradnjom. I posle par godina sve smo obnovili, nešto smo mi sagradili, nešto je već bilo sagrađeno i onda smo hteli da se vratimo korenima i našoj zaboravljenoj kuhinji od naših baka i deka. Tako da sam ja neke recepture i od baki i od mog deke uzeo i eto plasirao u etno kući Hrebeljanović. Tako da neke proizvode nemate bukvalno nigde da dobijete, što možete ovde kod nas. Naravno, od kada ih Ražanjke snabdevaju Trepoljama, veliki deo delikatese izlazi iz ovog posuđa. Sve je ovde dobro i izuzetno ukusno, ali osobito preporučujemo popove sarme, pravu energetsku bombu od ukusa i mirisa. Stari ljudi su pričali da je pop i učitelj su bili glavni u selu i tim malim mestima. Tako da je popova sarma nastala za popa. Znači, popovo meso je u narodu bilo najkvalitetnije meso. Pa smo i mi od tri najkvalitetnija mesa napravili popovu sarmu bez pirinča, bez krompira. Znači, tri najkvalitetnija mesa koje se sitno seckaju, motaju se u listu od kupusa i dodaje se ili kiselo mleko, u ovom slučaju imamo kajmak domaći i pavlak, ali po izboru. To je kao prilog. Tako da, kad jedete ovu sarmu, ova sarma nije jedinstvena, tako da kažem, od najkvalitetnijeg mesa i zato je i dobila ime popovo meso. Za one koji nisu baš vešti ni u običnom kuvanju, a kamoli onom u Trepolji, za drugarke iz Ražanjke su pripremile kuvar koji je deo svake pošiljke sa ovim posuđem iz Rujišta, a opština Ražanje čitav jedan letnji dan posvetila promociji ovog gotovo zaboravljenog zanata. To je bio moj najslađi zadatak kao direktora zadruge. Mart i april sam provela tako što sam sa našim ženama iz Ražnja pravila tradicionalna stara jela iz Trepolje, čije smo pripremu snimili, slikali, medijski propratili, svako jelo ponaosob, probali, naravno, degustirali svako jelo. I sa svim tim ženama sam tako napravila jednu priču i od sve te priče je u stvari proistekao ovaj kuvar koga mi danas promovišemo i koji ide uz svaku Trepolju kao poklon. Pa eto, neka od jela su posna punjena suva paprika, pasulj prebranac, pita razvijuša, krompiruša, sarmica u vinovom listu, obična punjena sarma. Ma svašta, kažem vam, u Trepolji može svašta da se spremi.
ove godine smo 1. avgusta imali dan posvećen Trepulji pod nazivom Čarolije iz Trepulje. Imali smo društva iz različitih opština, ne samo iz opštine Ražanj, koji su se prijavili da spremaju jela iz Trepulje. To je bilo jedno fantastično druženje, doduše na 40 stepeni, pored vatre njima nimalo nije bilo lako, ali verujte, svi su odavde otišli zadovoljni, mi smo svi nakon toga seli, probali sva ta jela i da vam kažem, bez obzira što ljudi nisu iz ovog kraja, super se snalaze u pripremi jela iz Trepulje. U ovaj poljoprivredno-turistički raport iz Ražnja nisu pobrojane još mnoge znamenitosti, te smo novu posetu ovoj varoši sa vrlo prijatnim i gostoljubivim domaćinima najavili već za iduće proleće, što i vama od srca preporučujemo.